članu 17. Zakona o budžetskom sistemu regulisano je da se takse mogu uvoditi samo na osnovu zakona koji utvrđuje visinu takse, ali i mogućnost da se to pravo na osnovu zakona daje nekom određenom subjektu i to je zaista bila preširoka formulacija i vi ste pokušali u ovim izmenama zakona da to malo uredite, pa ste umesto toga rekli da su to organi lokalne vlasti. Mi mislimo da umesto toga treba da stoji da su u pitanju korisnici javnih sredstava. Zato i naravno vaše obrazloženje kaže da ne možete prihvatiti amandman zato što su važeća ova rešenja za koja i vi i mi kažemo da nisu dobra, dovela do toga da su takse propisivali razni korisnici, a da se nisu bazirale na Zakonu o republičkim administrativnim taksama. To je naravno loše, ali naš amandman ne može doprineti da to i dalje bude tako. Sada ste, koliko god je ovo određenom subjektu bilo preširoko, tada, toliko je sada organ lokalne vlasti preusko. Postoje jednostavno korisnici javnih sredstava, postoji potreba da se izdaju određena uverenja na osnovu zakona o opštem upravnom postupku i tako dalje. Dakle, za određene pravne subjekte koji nisu organi lokalne vlasti, ali nisu predviđeni ni zakonom o republičkim administrativnim taksama. Jednostavno, mislimo da bi trebalo da prihvatite ovaj naš amandman zato što bi bilo manje zabuna sutra kod utvrđivanja visine taksi i organa koji te takse mogu da propisuju. Hvala.